Sve 4 godine svog srednjoškolskog obrazovanja bila je odličan učenik, a ove je na republičkom takmičenju iz grafičarstva osvojila prvo mesto. Sara Čmelik, maturantkinja tehničke škole u Staroj Pazovi, smer tehničar za grafičku pripremu, ponela je titulu đak generacije. Ja sam jako iznenađena i ponosna i zadovoljna na sebe. Nisam baš očekivala da ću biti đak generacije, tako da baš sam srećna i zadovoljna. Bila sam svake godine odličan, sam prošla proseg i ovo mi je bilo u stvari prvo takmičenje što sam bila, a možda i zadnje, ali vidjet ćemo. Sara kaže da je uvek volela da crta. Zadovoljna je onim što joj je ova škola pružila, ali i sama je uložila mnogo truda koji se isplatio. Poručuje da ne treba odustajati od ciljeva i planira da upiše višu školu za grafičkog dizajnera u Beogradu. Puno sam učila, trebalo mi je puno vremena, ali ipak se trud isplatio, tako da zadovoljna sam. Od 140 maturanata, osmoro je završilo sa odličnim uspehom, a među njima i Velimir Ristović iz 4.1. odeljenja, mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje. On je osvojio 4. mesto u Republici, a prvo u Vojvodini, iz modeliranja elemenata i zadovoljan odlazi iz škole. Mogu da modeliram sve što mogu da vidim. Naravno sad ne mogu neko drvo, to je već drugi programski alati, ali to je sam drugi program. Sve mašinski što tiče tehnički i osim arhitekture. Direktorka Zorica Kešelj kaže da je ova generacija bila vrlo kreativna. Zaista su bili puni ideja, uradili smo zajedno sa njima ekološku učionicu, pokrenuli smo projekat adaptacije tavanskog prostora, a osim toga u karijernom vođenju pomagali su nam u promociji škole, radili smo na poboljšanju uslova kvaliteta života mladih u opštini Stara Pazova, tako da smo zajednički svakodnevno rešavali nove izazove i nadam se da smo ih uspešno i rešili. Podela diploma za maturante tehničke škole organizovana je u svečanoj sali Bele zgrade i time je završeno još jedno poglavlje u njihovom životu. Pred njima su novi izazovi.